hvala za tebe, će biti kasno. Zahvaljujem se, predsedavajući, i moram da iskažem svoje iskreno žaljenje zbog toga što su ove tačke dnevnog reda objedinjene, zato što smatram da je trebalo da posvetimo svakom od ovih slučajeva pažnju koja svaki slučaj naravno zaslužuje. Mi ponovo vidimo manir koji se ponavlja iz sednice u sednicu, na koju smo moje kolege i ja već ukazivali nebrojano puta, da se neprestano kažnjavaju isključivo poslanici opozicije. Tako da svi vide da su kažnjeni poslanik Balša Božović, Nemanja Šarović, Radoslav Milojić, kao i Boško Obradović. Tako da nesumljivo je da u ovoj skupštini postoje i da se primenjuju već otvoreno, to više nema nikakve sumnje, dvostruki aršini, jedna za predstavnike pozicije, drugi za predstavnike opozicije. Čim vi primenjujete, ne vi lično naravno, ali čim vladajuća većina i predsedavajući primenjuju dvostruki aršine, vi morate očekivati da će oni koji se nađu u položaju koji nije dobar, naravno reagovati. Mi kad pogledamo, vrlo pažljivo analiziramo stenogramske beleške, mi uvek vidimo da su i povrede nastale upravo zato što se nekom od predstavnika opozicije uskraćivala mogućnost ili na repliku, ili da ukaže na povredu poslovnika, tako da svaka od kazni jeste izrečena potpuno neosnovano. Takvo ponašanje zaista svedoči da ne možemo ni raditi, da ne budemo ni konstruktivni, niti da učestvujemo u skupštini način kako bi trebalo da se učestvuje, zato što znamo da šta god kažemo, bit ćemo kažnjeni. Poseban slučaj koji želim da ukažem pažnju, zato što mislim da je možda, neću sad ni porediti slučajeve po nepravednosti, ali jedan koji svakako jeste strahovito nepravedan, sa čim smo se i mi sami susreli, jeste isključenje kolege Boška Obradovića sa sednice, tako da strašno je da su čak dvojica predsednika poslaničkih grupa isključeni sa sednice potpuno neosnovano. Ista situacija kao što je bila sa Sašom Radulovićem, kad je isključen potpuno bez ikakvog razloga, čak nije ni govorio, već isključivo obrazlagao amandmane i bio neosnovano isključen sa sednice tokom 20 dana. Isti je slučaj i sa kolegom Boškom Obradovićem. Verujem, pošto je prisutan, da će posle sam više reći sam nešto o tome, ali kad se pogledaju stenogramske beleške, mi vidimo da su njemu izrečene tri opomene i da je isključen iz daljeg rada sednice koja je bila u toku. Podsjetiću, u pitanju je bila sednica kada su bili prisutni predsednica vlade i ministri. Tako da on je samo sa te sednice bio isključen. A njemu, kao što vidimo, je zapravo na neki način nama vrlo nejasan, misteriozan, on je udaljen 20 dana. Mi nemamo nikakvo obrazloženje zbog čega se to dogodilo. Moram ovim putem i da izreknem i jednu kritiku i medijima koji uopšte nisu posvetili nikakvu pažnju, niti slučaju Saše Radulovića, niti slučaju Boška Obradovića. Skandalozno je da predstavnici dve opozicione, možda čak i najjače opozicione stranke u ovom parlamentu i najaktivnije, budu isključeni bez ikakvog razloga. Jer na taj način se zaista gazi parlament, na taj način se urušava demokratija i na taj način se šalje strahovito loša poruka i ovom društvu i našim građanima i svima koji uopšte prate politiku, a smatram da bi to trebalo da se radi kao tako. Tako da ja apelujem na kolegi, iako znam da su moji apeli uzaludni, da se zaista ne glasa za ovo, da se prestane sa tom praksom kažnjavanja isključivo opozicionih poslanika, zato što je to nedvosmislena poruka da postoje dvostruki aršini kako za predstavnike opozicije, tako za pozicije. Meni je strahovito krivo što se nikada ne kažnjavaju predstavnici pozicije koji rade mnogo gore stvari nego što smo videli u ovim stenogramskim beleškama, nikada se ne kažnjavaju, jako retko se opomenu, koliko sećam, samo ste vi jedan put bili, dakle, kažnjeni, i nikad niko od predstavnika opozicije. A ponavljam, još jednom, rekla sam i na prošlom odboru, uvek imate akciju i reakciju, uzrok i posledicu. Ako vi kažnjavate isključivo posledicu, da ne pomenete uzrok, onda je to jasno da postoji u ovom parlamentu jedna vrlo loša, vrlo loš manir, vrlo loša namera i to svakako ne može biti dobro za naš dalji rad. Hvala vam.